Oma ga ljudi, bukvalno u ovom ću vam pokazati 5 najboljih Brawl Stars animacija 2021. godine koje će vas nasmejati do suza. Pojaš kanalu, ja sam Krile i dragi moji, znači OMG, bukvalno, ovaj video će biti presmješan, dragi moji, zašto ćemo u ovom video reagovati najsmješnije, najbolje i najviše cringe animacije ikada za Best Brawl Starsa, dragi moji ljudi, prinasmeć vas, dragi moji ljudi, sve ćete ih vidjeti u ovom videu, samo prije nego što počnemo, više od polazga na klipu, na moj kanal, da vas čekate. Ostavite like, sube su besplatni, a bit ćemo sam dobri ljudi. Tako da, drngi ja smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, i odmah krećemo na animaciju broj 1, koja se bukvalno zove Brawl Stars animacija Magmeta. Odmah krećemo na prvu i kao što možete vidjeti imamo bukvalno Surge-a, imamo Max i naravno ovu likušu našu, lepu, prelepu Meg i... LOL, šta je ovo bilo? Ček. Oh my god. Meg joj brani. Oh my god, pogriješio sam. Napravo, Max brani Meg da učestuje. Oh my god, kako tužno, ljudi. Ja ne vjerujem, ali... Šta? Oh my god, ljudi, zapravo kapira. Meg meta, okej, sad ćemo da vidimo, dragi moji, šta je tu fazon. Ne lazi gemovi, ne lazi Squeak, koji je retardiran, logično. Okej, dragi moji ljudi, ovo je bilo prilično ironično i cringe sve u svemu. Ako obožavate te cringe stvarice, odnosno sve to nešto što je zanimljivo, gledajte ovu animaciju, dragi moji, ja sad gledam i... Oh my god, šta je ovo bilo, dragi moji, bukvalno ne kapiram. Oh my god, šta radi Edgar u Pemi poludela, oh my god. Pemi ima sličan atak, tako da to je malo i ironično, dragi moji ljudi, ali ova ima 5 puta veći, tako da... Oh my god, šta je ovo, Shellbuka uzela game i vinjaju i oh my god, prestaće se i ona je prestaćena, poludila je dragi moji, što je OP novi legendarni brawler, šta je ovo, Colt ubijen, Jackie ubijena, oh my god, aaa, igraju sada Siege dragi moji, kapiram bukvalno, evo ga veliki robot koji će bukvalno da, oh my god, ljudi šta rade, gledajte ovo, sve su svemu brutalna animacija dragi moji, dok vas zanima možete je pogledati kada završite sa mojim videom, tako da idemo na sljedeću. Okej ljudi, druga Brawl Stars animacija je bukvalno prebrutalna i ne treba mnogo dragi moji, zove se Brawl Stars Animation, Meg je OP, ali sad ćemo dragi moji, sad je tu fazom bukvalno krećem odmah na reagovanje i kao što možete vidite imamo lika koji bukvalno treba da igra Brawl Stars, dobro sam skonto, znači došla mi je poruka, pa da, novi brawler je došao, Meg dragi moji ljudi, okej da imamo šta je tu fazom, znači kad je Meg bukvalno došla animacija bila brutalna i sad je brutalna, lik ima zlatni zub, šta? 700 gemova, oh my god, Deni će ga bukvalno i bukvalno, vidim šta ćemo raditi, izradit ćemo zub, dragi moji ljudi, i da Meg je bukvalno došla, kao što možete vidite, za kidov zlatni zub, da skontao sam, dragi moji ljudi, briga Deni, on zaradi oko 100 evra za taj zub što ga briga, i šta je sad ovo? Oh my god, imamo Shelly koja bukvalno, nešto radi s gemovima, nešto radi s gemovima, dragi moji, bukvalno ludi, srećne, oh my god, Meg je poludela, prilazi joj, ona se pretvorila u konja, mazgo, šta je ovo, oh my god, ljudi, ovaj je puca, okej, ne kapa na stvarno radnju, šta se ovdje dešava, ali sve jedno, sad ćemo da vidimo. Aha, što se približa, bog ti pomogao, bukvalno, koliko je Meg glupa, dragi moji ljudi, aktivira super i okej, aktivira super, evo šta će desiti, dragi moji ljudi. Oh my god ljudi, bukvalno bot ulazi iz zemlje koji je previše OP i koji hoće se da ih pobije. Oh my god, Shelly će dobiti infarkt dragi moji, šta je ovo, bukvalno gledajte Shelly. Okej, o, šta dragi? Oh my god, šta je ovo? Oh my god ljudi, ste vidjeli Jean je ušao, oni sad toči da timuju. Oh my god, gledajte Jeana. Šta je ovo bilo dragi moji ljudi, ne kapiramo animaciju, brutalna je, stvarno je brutalan kraj moram priznati. Došli smo polako i do treće animacije, dragi moji ljudi, koja je zanimljiva, napravio lik koji zove Morphe. E pa taj Morphe pravi brutalne animacije, dragi moji ljudi, sad ćemo uklavimo šta je to fazon sa ovom, što je toliko brutalna, dragi moji ljudi. Već je kuda je smaranja, krećemo odmah, znači, Showdown Plus, dragi moji ljudi, i sad ćemo imamo fazon, hajde, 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 skonilo se više, oh my god, okej, skonilo se, dragi moji ljudi, okej, neko se sponovo, sponovo se Surge, dragi moji ljudi. Ne kapiram šta radi, 10 broda, 0 trofeja zaradio, ovo je Showdown Plus dragi moji, poslije je Showdown Plus Pro, ima umjesto numerama iz običnog Showdowna dragi moji, tako da, ok, kao što možete vidite, puca Power Cube, uzima Power Cube dragi moji ljudi, bukvalno, nešta šuška iza njega, on to tek sad kapira, da vidimo.
Da, provadio je bukvalno čarir i kova koji se timuju ili tiran doma, dragi moji ljudi, bukvalno. Oh my god, svi ga ubiš zato što se timuje, da, definitivno, ovo je taka realno, zašto dosta ljudi ne igra Showdown Plus, dragi moji ljudi, on se prepao i počeo da se kempa. Naišao je na Dynamike, čini mi se, dragi moji ljudi. Bukvalno, da, evo ga, Dynamike, kao što možete vidite. Oh my god, smije se, šta je ovo, vrati se, timuje se. Oh my god. Oh my god, da će se timovati. Oh my god, aktivira gear da hoće da timuje. Oh my god, bukvalno primećen, dragi moji, zašto je to uradio, sve u svemu uzeo je Power Cube. Oh my god, ovo je takav pro. I bukvalno, one, dragi moji, to be continued, zašto je pravio animaciju koja traje samo minut i po, sve sve mu zanimljivo je, dragi moji, da sam ne vidio to što tako kratko traje. Četvrta animacija, dragi moji, jedna prema strane lika koji se zove Steak i bukvalno ova animacija zove Brawl Stars animacija Zombieland 3. Animacija ne taj drugo, dragi moji, te neću vam dugo ni vaš ni pustiti, pući vam samo jedan deo da vidite kakva je brutalna animacija, tako da ostaću vam ostaviti u linku, dole pogledate, pošto animacija tiče Star Parka, dragi moji, kao što možete vidite, Colonel Ruffs beži i evo pada neko drvo gore, bukvalno on se prepao, ne znam samo šta da radi, dragi moji, tako da, da. Kao što možete vidite, gore piše Park, ili te Star Park, dragi moji, Colonel Ruffs beži iz Star Parka, bukvalno to je predobra priča, dragi moji ljudi, bez njega, tako da, bukvalno ova animacija je brutalna i pućujem samo još malo, kao što možete vidite, naše bukvalno prodavnicu koju se može sakriti, pobeći od svih tih beda iz Star Parka, tako da ušao je tamo i, kao što možete vidite, traži neki način da pobegne, ali da, dragi moji ljudi, ovo ću se zaustaviti, neće pokazivati, ostaću da pogledate u linku, zato što je animacija brutalna. Peta, odnosno posljednja, odnosno najsmješnija animacija ikada u bez Brawl Starsa, dragi moji ljudi, će biti prikazana u mom videu na prvi lik koji zove Dofija, mislim, tako nešto, dragi moji, sve smo, ova animacija nije ni na srpskom, odnosno na balkanskim jezicima, ni na engleskom, već je na ruskom, ali mislim da možete razumjeti nešto, sve svemu nije bitno to, već da gledate koliko cringe izgleda ova animacija, dragi moji, tako da, oh my god, čujete li mu glas? Oh my god, dragi mi, možemo bilo kod vas reći šta je ovo cringe je. Okej, imamo bukal kao što možete vidite, ni tu dreči na njega, oh my god, ljudi. Oh my god, dere se, izlazi meda, meda švaler. Oh my god, Jurga, bukalo meda, jer ste vidjeli ovo, dragi moji ljudi. Edgar i ono šta pričaju, cringe, dragi mi, ljudi, sve mu, hajdimo šta se ovdje dešava, bukalno. Oh my god, otkinuo je glavu od Spajka. Šta, zašto ovaj animacija je toliko cringe, dragi moji ljudi, niti se ljuti opet. Ne želim da prihvati cuje, dragi moji ljudi. Oh my god, dragi moji, ne znam što stvarno dešava, molim vas, prosvetite me. Oh my god, krivi. Oh my god, gledajte me, da zašto je ovaj animacija toliko cringe, dragi moji ljudi. Oh my god, bukvalno, Leon je seo tu, tu gdje. Ispala mu je Liza, zato sad će uzeti da jede, pošto je tužan, dragi moji, sve svemu. Oh my god, bukvalno, uzeo je da jede. Bukvalno nestao je tu gdje, nailazi Edgar i Colt, oh my god ljudi, zašto Colt igra ovako retarano, gledajte, znači oh my god, gledajte mu facu dragi moji ljudi, bukvalno, ne znam, ne mogu ja više ogledati dragi moji, previše je cringe sve u svemu, imate link dole, bukvalno zadnje, uđite njega i gledajte ovu animaciju, sve u svemu dragi moji, pišite mi na svoj video, svideo i ono, to je bukvalno bilo sve za video, odnosno stavite lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce na plus jednarni video, tako da, ono, ciao!